Ja mislim da ne bude gol. Tako je. Bravo! Ja sam rekao da šutiraju, vrate, z 20-30 metra boja ne može da radi. Sam pogodiš gol. Život se trudi, ali isto kao i ja. Pa nije. Vuču nije. Bravo. Opa, pazi. Da podigni. Bravo! Bravo! To, Rika. Bravo, bravo za pregled, bravo. Uvatio si ga na stajnu nogu. Druga! To je pušta. Bravo, bravo! Bravo, bravo! Ej, ću ti tu lop! Kako je, ej! Budi unutra! Ne dajte mu da šutira! Bravo, Kiri! Ajde, Bronja! Ajmo, Bronja! Ajmo! Bravo! Bravo! Bravo, Ilke, bravo, Ilke! Može, Bronja, vidiš, nemoj se svađati, Bronja! Ne može, brate, da ti daju uvek. Evo ti, si treniran non stop, ajde ovaj Pirkin ne igra svoju poziciju, ali na tomu, kada je treniran, ne znam ništa, igra se sad igra. Sad, to je sve to. Šutiraju u gol. Ali da... Bravo, bravo, Pipi! Bravo, Pi! Jao! A i da su sve istero boja, sve stare, sve deca. Ovo ti je se boja. Bravo, mali. Daj, ne će loptu, ajde. Leđa! Jok bre, ko dovati loptu šutnike pa. Idi! Jebemo, čekaj ga, čekaj!
Jo, kod ovaki lopta dva, šutirajte na goj, svi pozicija, brate.